Da ste videli kako se dođe? Pa nisam baš videla, ćerkica mi je stigla od iz Aleksinaca, sama je rekla dete je umrlo. Ja sam prišla da joj pružila sam joj koliko sam mogla pomoć, podigla sam joj glavicu, jezik sam izvadila, srce malo sam je povratila i to je to. Nisam videla baš kako je udario, ali sam joj pružila pomoć, što je bilo najbitnije da spasim dete. A gde je bilo dete? Išlo da kupi nešto u prodavnicu? Da, bilo je da, koliko sam čula, da kupi žvaku. Kako izašli iz prodavnicu, tako je udarilo kolo. Onda je ona bila stvarno skoro 2-3 minute mrtva. Mi smo malo povratili, ja i suprug. Dok je došla hitna, kad je došla hitna posle više. Verujte, ja sam... Sad je u Nišu, u kom je? Znam. Neka da Bog. Da će Bog da preživi, samo molim Bog. Daj Bože.